Gospodine Mladenoviću, mi smo imali prilike da razgovaramo sa vlasnicima kompanije SNDV Drilling i tom prilikom najavili da predstoji početak radova na kompletnom renoviranju hotela Pirot. Vi ste upravo sada ovde kao projekt menadžer, ali tako? Tako je. Najprije vam se predstavite, molim vas. Pa, ja sam Bojan Mladenović, inače projekt menadžer u kompanije SNDV Drilling u projektu rekonstrukcije i dogradnje hotela Pirot. Evo prilike, ja sam rekao malo čas da su počeli pripremni radovi koji predstoje jednim opsežnim radovima u hotelu. Vi ćete nam to najbolje reći. Pa mi smo trenutno u fazi pripremnih radova koji se odnose na raščišćavanje i pripremu samog objekta za jednu kompletnu rekonstrukciju koju smo predvideli projektom rekonstrukcije i nadgradnje hotela Pirot, postojećeg hotela Pirot. Tako da u ovoj fazi radnici rade na raščišćavanju samog gradilišta, mi, da kažem, kako građevinci kažu, dolačimo materijal koji nam je potreban za kasnije radovi. To je ono što se trenutno odvija u samom hotelu. Ono što pored toga radimo, s obzirom da smo i kompanija koja vodi računa i o našoj životnoj sredini, mi ćemo gledati da na ovom objektu iskoristimo potencijal koji opština Pirot ima, odnosno pokušat ćemo da iskoristimo one toplotne resurse zemlje ili vode za kompletnu dogrevanje, hlađenje, klimatizaciju, ventilaciju hotela. To se dakle, upravo smo mogli da vidimo da jedna velika mašina tamo radi. Tako je. To se upravo u tom pravcu izvode radovi. Upravo tako, u tom pravcu mi izvodimo trenutno bušenje, odnosno istražnu bušotinu, da vidimo da li ćemo doći do onog kapaciteta tih podzemnih voda koji je nama potreban i koji ćemo kasnije iskoristiti u ove svrhe koje sam već pomenuo. Da li možemo da kažemo kakva je dinamika radova? Šta predviđate, odnosno šta projekat predviđa kada počnu radovi? Pa projekat predviđa jednu kompletnu rekonstrukciju u građevinskom smislu, pričamo od svih onih grubih radova koji će se izvoditi unutar hotela, to su za one ljudi koji su nekada bili u hotelu i to znaju kakve su prostore bile nekada. Ovaj, mi sada radimo jednu kompletnu rekonstrukciju uključujući povećanje površina soba, uključujući prenamenu određenog prostora, otvaranje nekih novih sadržaja u samom hotelu kao što je spa i wellness centar, otvaranje nove pizzerije na samom sadašnjem mezaninu hotela i tako dalje. Uopšte, jedan sadržaj hotela bit će tako obogaćen da neće biti namijenjen samo ljudima koji dolaze sa strane u Pirot, a Pirot je hotel preko neophodan, već i svim građanima koji su ovde na teritoriji, koji žive u Pirotu, u okolini i svima koji jednostavno žele da posete naš kraj ovde. Ja sam malo primao prilike da budem na gradilištu, tu dole u dvorištu, i mogu se da primetim da je malte ne, naravno u razgovoru sa ljudima, da su čak i liftovi skinuti, da je dopremljena sve kompletna nova oprema, da. Novi liftovi, instalacije i tako dalje. Pa upravo tako. Ono što je bila želja investitora i vlasnika hotela je da Pirot dobije jedan zaista moderan objekat, hotel, koji će biti kategorisan sa 4 zvezdice, znači nešto što je jednostavno, ajde da kažem, svetskog nivoa. Tako da od kompletnih instalacija koje menjamo i sve liftove, bukvalno menjamo spoljašnji izgled hotela, radimo najmoderniju ventilisanu alubond strukturalnu fasadu, tako da ćemo sam hotel će biti nešto što je reprezentativno u ovom kraju. Dakle, onaj stari hotel, to nećemo prepoznati kada pa, sve bude gotovo. Pa ako je neko nekada bio u Pirotu, sada kad bude ušao ponovo, a nije bio umeđu vremenu, pomislit će da nije pogrešio grad možda, s obzirom da će kompletno hotel promeniti izgled ovog dela grada na bolje, naravno ulepšit će sam centar grada. E, dobro. Ono što verujem da zanima slušalce plus radija i posetilce portala, prema dinamici radova, kad možemo očekivati, naravno, ako sve to ide po planu i programu, da, eto, poslovi budu privedeni kraju? Pa, ukoliko nemamo nekih zastoja neplaniranih, ono što
mi možemo, što mi očekujemo je da sve rade u objektu završimo do kraja oktobra meseca i posle toga da još se odrade one neophodne kategorizacije i tako dalje. A tako da ja se nadam da već za građani Pirota i okolini imaće da dočekaju sledeću 2015. godinu u novom objektu.